Kontroverzni milioner Brian Johnson odlučan je u ideji da u petoj deceniji postane tinejdžer. Tehnika koju je primenjivao jeste ubrizgavanje krvne plazme svog sina tinejdžera. Koliko se ova metoda koristi u estetskoj medicini? Šta su postali oni koji su preterali u opsednutosti mladošću? Gošće 150 minuta su doktorka Maja Jevđević, doktorka estetske medicine i Ksenija Davidović, novinarka emisije Ekskluziv. Dobrodošle. Dobro. Sad kad kažemo ovdje u najavi to, da li je to preterivanje ili nije preterivanje, generalno uopšte taj pojam, kada govorimo o regenerativnoj ili medicini i estetici, transfuzija krvi, odnosno zamena, ili taj iste, u svrhu, ajde da kažem, podmlađivanja, nije neki novitet, jel? Šta kažeš, Majo? Nije novitet, kod nas se to i ne radi, ali ono što je jako popularno i što se već godinama radi i pokazalo se prvenstveno kao jedna regenerativna metoda koja radi na ćelijskom nivou, jeste primanje, da kažem, svoje sopstvene krvi, odnosno krvne plazme. Kako se to radi? Pacijent dođe i vi uzimate krv pacijenta iz vene, 10 ml krvi se najčešće koristi. Koliko 10? 10 ml, znači jedan onaj veći špric, znači tu nisu to neke velike količine, kao ovo što se navodi. I šta se faktički desi? Mi u ordinaciji vršimo pripremu, odnosno centrifugiranje, kako bi odvojili krvnu plazmu u kojoj su ti faktori rasta. Dobro. To je suština, faktori rasta iz trombocita. I onda, tako dobijenu krvnu plazmu, mi ubrizgavamo tamo gde želimo. Mi konkretno, ako radimo tretiranje kože, radimo znači na tom nivou gde je nama potrebna stimulacija i stvaranje kolagena. Zapravo, ti faktori rasta stvore matične ćelije, pa one stvaraju naš novi kolagen. I ovo je vrlo jedna lepa stvar, ne samo u smislu da jedan pacijent dobije lifting samo, nego se radi lečenje ožiljaka, na primjer, nakon akne koje su pacijentima, radi se kod mlađih osoba, lečenje strija i tako dalje. Ali radi se ovdje kod nas, ako sam dobro razumela, u Srbiji to je parcijalno, znači ono pojedine delovite. Ne radi se o ovo što sam o čemu sad... Nije transfuzija kao takva, ali kad govorimo o tome... Kako ste generalno reagovali na ovu vest? Evo, na primjer, kako se vam ovo čini? Zamena te krvi, mislim, to se zna i od ranije, ne znam, i Rolling Stones, i evo sad ne navodim koliko tih poznatih svetskih ličnosti to zapravo i radi s vremena na vreme. Ksenija, kojim ti informacijama? Jesi uradila tome što se... Znaš kako, ja kad sam pročitala vest, ja nisam bila iznenađena, jer ja svakodnevno čitam o njima, tako da meni to uopšte nije bilo iznenađenje. Meni je nekako to bilo najsličnije sa pijavicama, ne znam da sigurno ste čitali o tom tretmanu. To je kao neka hirudoterapija se zove. Demi Moore, uradila sam domaći zadatak. Demi Moore i Gwyneth Paltrow, one koriste pijavice. Valjda da li od 10 do 20 minuta te pijavice stoje na njihovom licu i onda se krv iz pijavica ubrizga njima u telo i jedna od njih te pijavice čuva za uspomenu. Ali to je više pročišćavanje krvi kada je reč o pijavicama. Da, ali transfuzija zamene krvi, kako to funkcioniš? Pa ne znam, to je jako imunološki riskantno. Jer vi opet primate krv druge osobe. Tako da to nije ni malo naivno da bi se to tek tako radilo. Ono što je interesantno, mislim, ja njega pratim i koliko sam shvatila, oni se bave ozbiljnom jednom naukom šta je to što bi moglo da podmladi jednu osobu. Dobro. Odnosno sve, i organe, i krv, i naravno fizički izgled. I onda sad, koliko sam razumela, on radi sa timom od 30 lekara koji njemu daju savete o ishrani, fizičkoj aktivnosti, tretmanima koje on radi. Da li su to fileri, ne znam, PRP, laserski tretmani, radiofrekvenca, sve ovo što je sada dostupno, kako bi on dobio najbolje moguće, onda se prate ti rezultati, kako funkcioniše njegova jetra, parametri jetre, bubrega i tako dalje. Čita filozofije, nauka. Tako da mislim da se oni bave jednom onako vrlo interesantno, meni bar interesantno za čitati, ali ne mislim da je to nešto što je naravno neophodno i da to može toliko da doprinese. Ali tu su i milioni, mislim, tako da... Pa da. Ali da vas pitam, koliko tu treba krvi u stvari da se uzme? Koliko je on uzao krvi od sina da bi obavio tu transfuziju? Ono što sam čitala jeste liter krvi, ali stvarno nisam sigurna nikoliko je to tačno. Evo i Američka agencija za hranu i lekove pre nekoliko godina dala upozorenje, baš i upozorila starije da ne primaju krvnu plazmu od mladih. Sad, zašto? Zašto je to riskantno? Zbog imunološke reakcije. Najviše zbog imunološke. Tako je. Drugo, zna se u kojim sindikacijama prima krvi i koja je krvi na koji način. Znači, nije to baš nešto što je olako shvatiti. Tako, opet kažem, postoji nešto što je već naučno dokazano i što prati jedna savremena medicina na osnovu naravno kliničkih istraživanja koje su rađene. To je ono što mi kao lekari možemo da primenjujemo kod svojih pacijenata kada je reč o anti-agingu. Dobro, i koliko smo opterećeni tu izgledom? Što je pokazala vaša praksa?
Moja praksa? Pa, to da izgleda on vađe po 20 godina. Pa dobro, mislim da ne treba niko biti preopterećen u smislu da izgleda 20 godina mlađe, jer je to stvarno nemoguće. I optimalno je kada pričamo o izgledu da neko može se podmladi nekim od estetskih intervencija 7, 8, 9 godina. Dobro. Sve što se želi više nije realno. I onda ulazimo u premašujemo granicu, ulazimo u neku pretjerivanje. Ali opet, lepo nam je na oko da vidimo jednog Brad Pitta koji se, evo, koliko ima 50 i kusur godine, izgleda stvarno. 59 godina, stvarno, čovjek ne bi dao više od 40. Zar ne? To je maltene već 20 godina razlik. Ali ima i pretjerivanje, evo, recimo, Madonna, na primjer. Mislim, sjetimo svi Michael Jacksona i zamene kože. Mislim, to je možda negde onako najveća krajnost do koje je došla možda jedna poznata ličnost. Šta smo još rekli? Kojeg su isto skoro komentarisali? Da, Brad Pitt, Tom Cruise i njega isto nazivaju neki način hollywoodskim vampirom. Šta taj čovek radi? Pa sve što je preterivanje po meni, ja mislim da se slažete sa mnom. Doktor, je li to preterivanje? Da li je tebi to? I ovo sa Brad Pittom, to ti je sve preterivanje? Ne, sa Brad Pittom i nije preterivanje. Brad Pitt uopšte nije preurađen. Brad Pitt samo izgleda dobro za svoje godine zato što se dobro neguje. A evo Jennifer Aniston također. Skoro sam gledala od ne znam koje godine, pre jednu 10 godina slike, onako po godinama kako se ona menja. Ona se ne menja, ona samo ostaje ista i to je suština. Znači, mi ne želimo promene ličnog opisa. Mi ne želimo pretjerivanje. Mi ne želimo da vidimo, ja ne želim bar da moj pacijent kada ga neko vidi na ulici kaže jo, vidi, opet se botoksirala ili ne znam, pumpala i tako dalje. Želim da samo vidi jednu negovanu ženu ili muškarca. I to je nešto zašto se bore lekari. Ja znam da u Srbiji ima pretjerivanja, žao mi je zbog toga, ali se nadam da se manje nekako. Evo da prije, rekla si Jennifer Aniston, ja uvek se setim Jennifer Lopez, ona isto fantastična izgleda za svoje godine. To je zapravo to neta neka nega, ili sa dozom, sa nekom merom. Koliko se to prašta u showbizu, to pretjerivanje, da kažem, kad govorimo o lepoti, ili možda se previše u stvari ističe, zato što je pik na njima, su praćeni u svakom trenutku? Pa mislim da što se tiče svetskih zvezda, da one više vode računa o tome na koji način će voditi brigu o svom telu i da li će to biti, što mi kažemo, preterano. Mislim da je ovdje drugačije, ali da što je, ajde kažemo, veća zvezda, ali popularnija, verovatno ima i bolji tim ljudi koji će pravilnije savjetovati o tome šta je previše, a šta ne. Pomenula si Toma Cruza. Dobro, jesam. Ono što sam ja našla jeste da on koristi neki tretman koji u svom sastavu ima izmet japanskog slavu. Stvarno? Da. I da pored njega to radi i Victoria Beckham. I da je to tretman koji je star, ne znam, 1000 godina otprilike. A šta je u tom izmetu? Ne, gejše. Pomešala sam ga sa drugim tretmanom. Gejše su to koristile da bi ostale mlađe. A šta si rekla da konzumiraju ili to stavljaju kao masku? Ne, to je u tretmanu. U tretmanu koji on koristi da bi se podmladio. Da, i to je nešto što je novinarima bilo interesantno i to je tako provučeno, verovatno negde. Tako piše kao bizarni trendovi kod poznatih ličnosti. Ajde, sada zanemarimo te izmet i to pretjerivanje, botoksiranje. Evo, doktorka, za kraj ove, koja je, da kažem, neka mera uvek bile i bit će. Znači, za negu jesmo, ali gde je tu negde balans? Za negu smo obavezno i to je prvo i osnovno. Nije dovoljno da neko radi jagodice ili ispegla bore na čelu, a da ta koža ne bude negovana. To je ono što se prvo vidi, drugo to je jedna zdrava koža i to je svima lepo da vidi. Kad vidite jednu ženu i muškarca, lepo da izgleda negovano, prvenstveno. Gde je granica? Granica je kada ništa ne odskače. Ja bih tako najprostije rekla. Nije lepo vidjeti ženu na kojoj prvo vidite usne ili ne znam ja šta, napumpane jagodice ili obrve do ovde. To nije lepo. To je nešto čim, znači, nije onako u skladu sa ostatkom lica, to je nešto izvan granica pristojnog. I ne samo lica, nego i tela, ako što računim. I tela, pa i tela, kao grudi. Znate, tako da smatram da je lepo čuti mišljenje stručnjaka i nekako nije dovoljno samo razmišljati parcijalno. Meni smeta ovo, to mi se ne sviđa, ajmo da to radimo. Jer niko na vama ne vidi samo to. Vidi vam cijelo lice, vidi vas tako kako jeste. Kao što sam ja danas rekla, lepo mi frizura. Možda ste vi obrve sedi, vi ste meni danas lepi. Razumete? Hvala. To je to. Znači, ne može žena da dođe da uradi usne da nisu sređeni zubi. Tako da sve to zajedno gradi jednu cjelinu lepote, ali prvenstveno pristojnosti. Sve ono što je pre naglašeno, po meni iskreno izgleda jeftino.
opštini vulgarno. Jeste. Tako da to je neko moje mišljenje. Jeste i džabe, mislim, u sve to, ukoliko ti iznutra ne vodiš računa o sebi, između ostalog grava rana, malo da se zanimljaju. Svako tih poznatih ličnosti, ne znam, nekada kada radimo sa njima, kada je možda neka promocija, pa su još uvek ugašane kamere, vi vidite devojku koja je kroz sređena. Znači, ceo tim je radio, a ona i dalje stoji preplašena. Da li joj se ovde vidi ovaj višak, onaj... To je unutrašnje zadovoljstvo. Ne postoji ni taj hirurg koji može da reši. I to si isto rekla. Znači, zdrav život i ta mentalna higijena. Zaista možeš da voliš sebe. Ako ne voliš sebe, onda možeš da uradiš 100.000 i jednu stvar. I onda tu dolazi možda i čak i zbog tog mentalnog momenta dolazi do preterivanja. I tad nije ni čovjek zadovoljan. Tad se već i unakazio. Hvala vam najlepše što ste bili. Hvala tebi puno.